Kanal Eksplozije vam prikazuje. Majka poručila Mini, ne može on da te prevaspitava, zašto se kuneš u brata svakog dana. Drvo mudrosti pozvalo je Minu Vrbaški u rajski vrt, iako nije očekivala to, drvo imalo iznenađenje za ovu zadrugarku. Zdravo, Mina, nadam se da si se lepo naspavala, upitalo je drvo. Jao i nisam, rekla je ona. Veliki šef je pripremio iznenađenje koje bi trebalo da te razbudi. Ukoliko imaš novca, dobit ćeš poziv, reklo je drvo mudrosti, a Mina je odjurila da sakupi novac. Gde ti je Mensur? Neka ga neko vikne i oboje da ste tu, ozbiljna je bila njena mama Ivana čim se ćerka javila. Evo ovako, samo da vam kažem, Matija vas je pozdravio puno. Prvo da vas pitam, jeste li vi normalni oboje? Ja sam neko ko je prvi podržao ovu vezu, to sam rekla i kroz pismo. Ne mogu više da gledam ovo mučenje, rekla sam vam, ako vam je lepo idite zajedno, ako nije odvojeno. Ti nisi rasla na ulici, ti si rasla kući i kući ćeš se vratiti. Ako se njemu ne sviđa, neka te ostavi, ne može da te prevaspitava. To što ti misliš da ja ne vidim, ja gledam sve i noća sam gledala. Jel ti dobro sa njim? Pitala je Ivana svoju ćerku. Jeste, kratko je rekla Mina. Molim? Kuneš se u Borisa svaki dan, oslabila si 15 kilograma, besna je bila Ivana. Otkud potreba da nekog prevaspitavaš i menjaš? Napolju svi vide koliko je ona luda za tobom, rekla je Ivana Mensuru. Meni zasmetaju neke stvari i poludim tako, ne prevaspitavam ja nju, branio se Mensur. Mina se interesovala i kako joj je baka, mama je rekla da je dobro, ali da ne želi da priča sa njom. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.